Danas imamo priliku da vam predstavimo jedan originalan i veoma atraktivan PC računar i to ne bilo kakav. Ovaj računar je sastavljen isključivo od Gigabyte komponenti i ovo je jedna retka prilika na ovdašnjim prostorima da tako reći vidimo na delu brand računar kompletno konfigurisan od delova jednog od vodećih proizvođača PC komponenti. Počev od memorije, kulera, napajanja, pa sve do ploče, SSD-a i grafičke karte, i to nije sve, i kućišta, i tastature, podloge, i naravno ekrana. Jedino još centralni grafički procesor nisu iz Gigabyte-a, ali možda i to dočekamo jednog dana, ko zna. Šta ti kažeš, Igore, o tome? Igore? Evo mi, tu sam svratio malo. E pa neka, dobrodošao. Kako se tebi sviđa ovaj Gigabyte računar, jer deluje nekako bolje od ovih lokalno sklopljenih, od ovog proizvođača memorija, od ovog ploča, od onog. Ovo je prava retkost. Mi nismo par puta u našoj karijeri smo imali prilike ovako nešto da vidimo, da su sve komponente, pazi, čak i kućište i kuler i sve, sve, sve od jednog proizvođača. Šta misliš o ovakvoj praksi? Pa, realno retko je kod nas i naši sistem integratori ne rade to često. A i opet, nema mnogo proizvođača koji mogu da izvedu kompletan PC, osim naravno procesora i samog čipa na grafici. Ali mislim da izgleda jako dobro. Jako lepo ovo kućište, minimalistički izgleda, ima RGB-a, ali je onako lep, suptilan, baš profidele. Pa generalno i ti si svestan činjenice da je spolje u inostranstvu mnogo popularniji ovakav vid računara. Onda se ljudi vežu za brand i onda kroz neku godinu kupe isti samo update-ovan računar. Što je kod nas stvarno jako retko i ti to znaš da, evo, godinama, da li postoji neki brand računar kod nas da je nešto popularan? Pa ne postoji, nažalost, recimo, čini mi se čak i da retko ko može, čak i ako imaju proizvodnje, nekako mi se deluje kao da ponuda kod nas uvijek nije kompletna. Dobro, ne možemo da zaobiđemo problem, jel te, budžeta naših korisnika, ali opet mislim da kada bi se ponudilo nešto što bi bilo konstantno sa onako detaljno objašnjenim mogućnostima tog konkretnog PC-a, koje bi tu bile godinama, pa imaš model za 2020. u 2021. kao što imate recimo kod telefona, cijela industrija, znači imate S20, 21 i tako ideš, isto tako može da se napravi za PC industriju kod nas, gdje bi ljudi znali, aha, ovaj računar može to, sljedeće godine za 4-5 ću raditi upgrade, može isti, samo sa novim komponentama, nemamo tu kulturu i to se baš retko ovdje viđa. Generalno mi se sviđa koncept mašine jer opet proizvođač koji sada kontroliše sve, od rama do ploče do kućišta, može da uradi najveću optimizaciju. A svesni smo da je na PC-u glavna stvar koju treba uspjeti uraditi je ta optimizacija. Natjerati da jedno da radi drugi. Da. Tako da tu je, mislim, daje određen nivo sigurnosti kad imate sve komponente od istog proizvođača, da će to sve raditi kako treba. Malo je proizvođača koji to mogu, jedan je gigabajta njih. Upravo tako, to jeste onda isto tako malo problematično, zato što ima malo proizvođača, ali eto, ovoga puta vidimo da je Gigabyte stvarno napravio vrlo zanimljiv računar. Pa dobro, kad ti se toliko sviđa, da li bi se ti odlučio da sebi sklopiš jedan takav kompjuter od brendirani komponenti jednog proizvođača ili nekom drugom svom prijatelju u rodbini preporučio da ide u tom smeru? Pa ja kada sklapam za sebe, trudim se da to bude tako. Međutim, opet, ponuda kod nas je vrlo problematična jer nekada imate neku komponentu kod jednog prodavca pa onda idete kod drugog, trećeg, teško je sve to sklopiti odjednom. Mislim da treba truda, ali treba truda i od strane prodavaca, jel te, da naprave kompletnu jednu dobru ponudu kako bi mi mogli vrlo lako to da biramo, a ne sad svaki korisnik pojedinačno da se muči, da traži i tako dalje. Pa to je usud ovog tržišta, to je koje je takvo kako jeste malo i to mnogi korisnici ne mogu da shvate. Jednostavno, proizvođač će sve dopremiti, sve će prodati, znači nije problem da nešto dođe, problem je interesovanja za tako nešto. Tako je, ali isto tako moramo da kažemo da i prodavci imaju određenu dozu odgovornosti. Jer oni su ti koji te računare stavljaju na prvo mesto, recimo na sajtu, u izlogu. To je nešto što običan korisnik koji nije super zainteresovan za računare, to je ono što on vidi. Da, ali ima i taj jedan moment cenovne politike gde se kod nas, nažalost, sistem integratori kroz godine bave prvenstveno, da ne kažem samo isključivo, cenom. Cena. Niko ne propagira kvalitet nečega. Pa da, mislim, jeste cena kod nas prvi faktor i to je nezaobilazna stvar.
ali opet mislim da ima prostora kada bi se ponudio kvalitet, da bi neko, eto, ako nema novca, sačekao možda da kupi nešto za što je siguran da je dobro i da sutra neće biti jaova, pa neće lepo RAM i tako dalje. A viđao si sigurno i znaš kod nas po sajtovima, postoje određene konfiguracije i piše ploča da je AM4. Ti ne znaš koja je to ploča, tako je. Ne znaš šta će da ti stigne, da li će to da radi, da li neće. Običan korisnik jednostavno ne može da zna te stvari. I sad to na prvu možda radi, ali nešto se desi i to više ne radi kako treba. Recimo, memorija ne radi na punoj brzini, to utiče na performanse. To su neke stvari gde opet taj novac koji je teško zarađen mora da se ceni još više, baš zato što ga nema. I onda mislim da bi, kada bi se napravila ponuda koja je kako treba, sa kvalitetnim komponentama, sa opisom proizvoda, da se vidi ovaj računar košta toliko, ovaj računar može ovo. I kada ti znaš šta kupuješ, spreman si da možda doplatiš malo više za nešto što će opet da ti traje duže i da bude jednostavno sigurnije. Pa to je sve stvarno spremnost prodavca da investira u svoj lager i da ima veru u to što prodaje i da ume da edukuje kupca da ide u takvom nekom kvalitetnijem smeru. Nažalost, ovde to često nije slučaj. Nije, i to je problem godinama. Ja znam i na svom kanalu kada sam pokušavao takve neke saradnje, to je jako, jako mučan proces. Stvarno teško da se uspe. Teško nas je razumeti, ali mi znamo kako nam je. Da. Vidiš, ja sam pre jedno 10 godina pričao sa novinarima iz Slovenije i poredili smo tada PC tržište tamo i ovdje. Oni su meni tada rekli da je 90% prodaje PC računara u Sloveniji bilo pokriveno proizvodima velikih proizvođača, kao što su, ne znam, Alienware, Dell, HP, Lenovo. Znači, ljudi kupuju brand računare. I ovo je brand računar koji je čak možda i bolje sklopljen od takvih nekih računara, a opet siguran sam jeftiniji. Pa da, ali ono, opet je ta celokupna kultura kupovine računara nešto drugačije. Kada jednostavno kupac gleda da i uštedi 2-3 eura svugde i onda to kad se skupi bude 50 eura, pa to nije loše. Ali onda ono što si sklopio možda nije toliko dobro, jer si možda kupio super jeftin RAM koji ne ide dobro s procesor koji voli da ima brzi RAM. Tako da te greške se dešavaju, a sa druge strane, isto tako, ti veliki proizvođači mogu da, moraju da pokažu i da ostanu duže na tržištu da bi jednostavno se steklo poverenje prema njima. Da se razume da postoje određeni premium, jer normalno da postoje, prvo stavljaš kvalitetnije komponente pojedinačno, s druge strane, opet ako je kompletan i završen računar, cela ta integracija košta da se uradi na jedan takav kvalitetan način, gde će možda da se uradi update BIOS-a, da se podesi XMP za memoriju, sve. To jednostavno mora da košta. E sad, ako je ta razlika prihvatljiva, mislim da to može bez problema da prođe i kod nas. Pa pogotovo kada imamo proizvođača kao što je Gigabyte, ipak je Gigabyte ovde četvrt veka na ovom tržištu i nekako smo se navikli, imamo poverenje u takav uređaj. Baš bih voleo da se ovakav jedan računar zaista sutra pronađe u prodaju. Da to bude prirodno. Mislim, dobro je što na PC tržištu imamo izbor. Mogu tako sam je, da ga sklopim. Ja isto ovo mogu da uzmem i da sklopim sam. Tako je. Znači, imam 10 prodavnica, biram gde mi je možda najjeftinije i na taj način uštedim. Ali postoje ljudi koji ne žele da se bave tima, ljudi rade, nemaju vremena sad, onda računa tamo svaka komponenta. I mislim da ima prostora, samo treba da se gura malo duže, osim jednog kvartala, pa ako ne prođe, onda nećemo više. Tako je, to je veliki problem kod nas. Da li da te pitam kako ti se čini nova AMD platforma u vremenu kada praktično samo AMD-om i bavimo i evo u zadnjih nekoliko meseci imali smo i novu generaciju procesora serije 5000 i imali smo i dobili smo novu RX 6800 grafiku, evo sve te komponente se nalaze u ovom računaru. Znam da i ti svake nedelje donosiš nešto novo iz sveta hardvera, ajde da vidimo kako ti se čini taj novi hardver u sklopu ove Gigabyte mašine. Generalno mislim da je AMD Zen 3 arhitekturom stvarno pokazao koliko su sada napredovali. Mi smo se navikli na Intel, pogotovo ti koji si isto stariji pa ja si prolazio sve to, pa smo išli kroz one Haswell, ono svake godine 4% brže performanse za po istoj ceni, ili čak su dizali cene. Sad imamo konačno pravu konkurenciju gde imamo bukvalno testove da je AMD ne samo bolji, nego Intel nije ni blizu.
Dakle, možemo da vidimo da sada čak i u gamingu AMD stiže, pa i u nekim trenucima i prestiže Intel, što je sveukupno vrlo, vrlo dobro za tržište, jer će opet i naterati Intel da što pre smisli odgovor. Jer videli smo da čak u jeftinijem segmentu Intel sada spušta cene nekih procesora, da su oni čak u nekim slučajima jeftinije od AMD-a, što je bilo nezamislivo pre par godina. Što se tiče grafičkih karti, ova serija je mene iznenadila, moram da priznam. Mi smo toliko čekali taj Navi, hoće, neće, da li će stići Nvidia, da li neće. I uvek nekako kaskao je AMD i to je uvek bilo onako razočaravajuće. Ipak nije, ipak nije, ipak je Nvidia bolja. Međutim, sada su ih praktično sustigli, što je prilično veliki korak. I mislim da je jako, jako dobro za tržište. Sada, s druge strane, što ne možemo trenutno da kupimo te kartice, to je već drugi problem, ali mislim da je AMD napravio stvarno ozbiljan korak u gaming vojvodje. Kad kažeš da li će natrati Intel da se malo angažuju i da istignu, jel veruješ ti u to? Da misliš li da Intel ima snage da se vrati tako brzo? Ja ne verujem da mislim da treba minimum 2-3 godine. Mislim da su oni u problemu, ali opet ne treba da zaboraviti čak i u ovom trenutku kada kasne i za proizvodnim procesom i sve, oni opet pariraju u tom gamingu. Pariraju i ima još jedna stvar, postoji navika kupaca. Znaš, imaš ti godinama već ljude koji ne žele da prihvate realnost, šta kažu benchmark rezultati, oni imaju poverenje u Intel. Ne, stoji taj narativ, Intel je za gaming i sad to stoji. Slična situacija je bila sa grafičkim kartama prošle generacije, kada smo imali 470, 570, gde su ljudi kupovali 1050 Ti, koji je značajno, znači za celu jednu kategoriju, loši i spori u odnosu na AMD RX karte, jer su navikli, Nvidia je bolja. I to je to, kupujem šta god je Nvidia napravila. Tako da, nije lak put. Ovaj put traje godinama i još će trajati. Tako da, na dobrom smo putu za sad. Dobro, lepo je to vidjeti da se nešto dešava. Kupovina ovakvog jednog računara ima smisla iz mnogo razloga. Meni prva asocijacija jeste neki moćan rendering, super radna stanica, ali i gaming. Evo sad imamo situaciju da je RX 6800 doneo ray tracing za koji nije imao podršku, imala ga je samo Nvidia, doneo je i taj kvalitet po pitanju performansi i igranja u visokim rezolucijama. Viš kad se pojavio ray tracing na Nvidia prošle godine i bože mi je baš pokazivo Battlefield kako izgleda, stvarno to lepo, ali znajući iz nekih prethodnih iskustava da nisu ti efekti u igrama uvek izazivali tolike emocije kod ljudi koji samo traže performanse. Kako ti na to gledaš i koliko danas stiže da se igraš i koje naslove? Što se tiče igranja, stižem, nije baš lako s obzirom na količinu posla i život i sve ostalo što ste starijim sve manje vremena. Ali stižem, igram se podjednako i na PC-u i na konzolama i jedno i drugo ima svoju draž. Što se tiče gaminga na PC-u, 4K je skup. 4K nije skup samo zbog cene kartica. 4K je skup jer kad upalite 4K, ode frame rate dole. Ako upalite još i ray tracing, nije vam dobro. Ali zašto to kažem? Zato što je najveći argument PC gamera u odnosu na konzolaše, mi imamo frame rate, mi možemo mnogo bolje da vidimo igru i tako dalje. Ali onda kad sve to uključite, vi nemate više taj frame rate koji je bolji od konzola, a konzola ga sada nudi za mnogo manju cenu. Dobro. Tako da, mislim da što se tiče PC-a, ja najviše volim da igram u 2K. I mislim da je kombinacija 2K monitora, neki koji ima refresh rate 144 Hz i onda uz neku jaku kartu možete da igrate mnogo, mnogo bolje, da imate bolje iskustvo nego na 4K da pokušavate da napravite neki bolji frame rate koji trenutno je teško napraviti sa ray tracingom sa bilo kojom kartom. Dobro, slažem se, pa to je veliko opterećenje za sistem. Da, ali opet stvarno impresivno izgleda. Izgleda impresivno, jest. Možda kad jednostavno to je nešto novo što je stiglo i u trenutku kada onako nije bilo spremno, samo na prvu izgleda fenomenalno, ali ti vidiš da tu nema 35 frame-ova i mučenje. Međutim, sada već možemo vidjeti u nekim igrama da može sa ray tracingom 60 frame-ova i onda to kad pustite, stvarno neke scene toliko nestvarno deluju, ta odsijanja na vodi i nešto, stvarno izgleda fenomenalno. Pa znaš šta, malo ste vi razmaženi danas, ja kada sam počinio da se bavim ovim poslom, 3D je bio u povoju, igrali smo sa nekim voodoo kartama i Viper V330 i tako nešto slično,
Ja sam navikao na kockice, da to nije bio 3D, to je bilo, ja kad bi danas nekom od ovih mlađih pokazao šta smo mi smatrali za 3D, a vi danas razmatrate, hoću ovoliki frame rate, onoliki frame rate, neću ovaj efekat, hoću ovaj efekat. Jeste, ali opet kada gledate bilo šta vezano za PC, uvek vam se gura ono najbolje. Tako je. I onda samim tim se pravi ta želja, daj hoću ja to da iskusim u svom domu, u svoj kući, tako da... Realno, ovo što vidimo sada je konačno neki korak napred. Mi smo imali neku stagnaciju na Full HD-u 2K jedva i tek sad, da kažemo, kreće taj 4K konačno. Tako je. Jer baš dugo vremena ničega nečeg posebnog na PC-u nije bilo u smislu wow. A ovo je sada stvarno wow. Kada vidite to uživo, kad krenete da ono pomerate se u tom okruženju koji stvarno nerealno deluje, ti kaš senke, ono svugde ide, totalno prirodno. Tako da konačno imamo taj wow efekt i konačno hardware polako stiže, jer su spuštene cene u odnosu na prethodnu godinu da je RTX serija bila, to ono su bile nebulozne cene za mene, mislim, stvarno, a ovo sada imamo jače performanse za duplo manje novca, što je dobar korak napred. Slažem se. I sad, ok, dali smo velike pare za ovakav računar, da još možemo da ga upotrebimo, evo ti svaki dan snimaš klipove, svaki dan tu treba neka montaža, prelaskom na 4K, zahtevniji računar, renderovanje materijala, koliko je upotrebna vrednost jednog ovakvog računara za rendering u odnosu na neki? Što se tiče rendera, svesni smo da je sve bitnija i bitnija grafička karta. Ja sam pre par dana imao neki render nekog intervjua, nešto 20-ak minuta, kući u mom računaru imam 5700XT i taj video 20 minuta koji je on jednostavan pošto je samo intervju snimak, ali izrenderovao je 20 minuta u Full HD-u za 2 minuta. Šta dalje reći? To je to, znači to moje vreme i vreme svakog ko radi košta. Tako je. Tako da mislim... A objasni nekome ko se ne bavi videorenderingom, koliko bi ti na nekoj prethodnoj mašini od pre 2-3 godine taj računar, koliko bi renderovao taj video? Pa ja se sećam, imao sam i5-4440, on je bio dosta popularan kod nas jer je to bila tada najjeftinija i5-ica. Pa tu je otprilike 10 minuta video, 20 minuta, 30 minuta čekanja u Full HD-u. Da, ovo je 4K. A sada 4K generalno kada editujemo neki real time, znači 20 minuta, 20 minuta render. Što je fenomenalno, to potpuno menja koncepciju, nema čekanja. Kad uradiš taj render, posle toga ide upload i taj upload traje, pa sve to traje, sve to oduzima svaki dan sate. Ako to radiš povremeno, ne znači ti ništa 50 minuta gore dole, ali svakodnevno, to je alat, jednostavno. Pa znaš šta, sad to danas gura ko bulldozer u skladu sa početnom AMD-ovom arhitekturom, razumeš, baš jednostavno ulakšava ti rad. Neko će reći pa šta mi je teško 15-20 minuta pričekam. Da, ali kad imaš puno posla, tebe čekanje usporava, ti gledaš, čekaš, brojiš procente, da, izluđujete, a možda bi se to vreme nešto korisnije uradio. Upravo to, znači za neku ko ozbiljno radi, mnogo znači svaki minut i pogotovo neko ko radi konstantno. Ako povremeno odredite nešto, onda nije toliko bitno, možete da prođete naravno sa jeftinim hardverom i to će raditi sasvim ok. Mnogo znači sada GPU za render. Jednostavno mislim da je to prava stvar i uz bolju naravno optimizaciju softvera bit će to još bolje, još brže. Taj GPU to je bukvalno računar u malo, ima memoriju, ima chip, ima sve. Tako je. Dobro, ajde otaknemo onu stvar koja se tebe zanima, kako bi kopala Bitcoin ova mašina? Pa malo sam usporio sa kopanjem, prešao sam u tradere, ali testirao sam sve kartice koje su stigle i za to. I par kolega mi se javilo. Negde najisplatitija karta za kopanje je 5600XT, dobro, koja je nekih 300 eura, tako nešto. Znači ona može da se spusti, da troši samo nekih 60 vati, da radi na 30 stepeni i da kopa nekih 40 mehješa. Što mesečno zavisnosti, naravno od cene, može da bude od 30 do 50 dolara, što uz takvu potrošnju je vrlo profitabilno. A ovde koliko bi ovo iskupala, ovakva mašina jedna? Takva mašina, problem je što nema velikih razlike između ovih kartica koje su kao slabije grafički, a zato što se, u zavisnosti od toga šta se kopa, bazirano je na memoriji. Suštinski memorija je ista, ovde je nešto brža, pa samim tim je i kopanje bolje. Međutim, ono,
ona kartica koja je bila najbolja za kopanje, naravno HBM2 Radeon 7, koji može skoro duplo više od ovih karti, iako je gamerski ili za bilo što drugo nešto loši. Ko o čemu grobari o kopanju? Pa malo. Malo. I evo, to je bio naš prilog, doveli smo gosta iznenađenja. Igor je naš stari drugar i naš kolega koji svaki dan na svom kanalu Balkan Tech donosi interesantne recenzije uređaja, observacije događaja u IT industriji, jednostavno nešto slično onome čime se Benchmark bavi. Igore, kaži ljudima otkud ti danas ovde. Pa, svratio sam malo, lepo je ovde, dugo se nismo videli, u suštini najviše sam htio da vidim studio. I kako ti sviđa studio? Studio je vrlo interesantan, onako nešto što bi svaki youtuber, kao što sam recimo ja, mogao da poželi za sebe, tako da stvarno odličan studio sa dosta prostora, dosta scenografija, stvarno može puno da se uradi ovde. Pa želim ti najiskrenije da i ti tako nešto kreneš nekim smerom, eto mi smo malo s godinama, mnogo više godina radimo, pa ajde kažemo smo možda malo iskusni, ali ovaj, da, jeste, lepo je i drugačiji je način rada, drugačije se čovjek osjeća. A hoćemo li da snimimo ti ja nešto za tvoj kanal? Da, sada ćemo ja i Peca da snimimo jedan vlog kod mene na kanalu gde ćemo proći da vidimo kako izgleda studio. Mislim, već je Peca pravio studio tour, ali ćemo vidjeti šta trenutno ima, koji je neki update, šta su novo uzeli i šta planiraju, tako da možete to ispratiti i kod mene na kanalu. Ništa, ukoliko niste subscribe-ovani do sada na Balkan Tech, znate šta vam je činiti. Čovek koji se zaista trudi da konstantno održava i kvalitet i tempo svojih objava, mislim da mu lepo ide, on je recimo po broju subscribera iznad Benchmarka, doduše ranije počeo. Ne još dugo, sad će Peca to najviše. Ali konstantno se lepo bavi ovim poslom, ima neki svoj put, ne kopira nikoga, trudi se da bude svoj, to je ono što ja lično jako volim i mi smo imali neku tu problematiku i drago mi je što smo izgradili Benchmark na nekim posebnim drugačijim osnovama, mislim da smo svoji. Da, mislim da zato volim Benchmark, zato što gurate svoj fazon, gurate taj novinarski fazon koji je jako, jako redak i jako težak. Ja iz mog iskustva mogu da kažem da je jako teško održati taj nivo profesionalizma, pogotovo zbog YouTube algoritma koji traži stalno neku senzaciju, koji vam traži da stavljate te naslove koje ako ne ispratite, video neće proći, tako da svaka čast što ste uspeli da ne uđete u to, jer je stvarno to, taj algoritam je mašina koja vas brzo pojede. Pa ja to nisam mogao našem kanalu da dozvolim, trudio sam se da idemo putem koji smo, eto, 21 godinu punu gradimo i znao sam da je dug put, ali dobro, izgurali smo našu priču. Igore, puno ti hvala i nadam se da će publika biti zadovoljna što ne pričamo samo mi o ovakvoj jednoj mašini, nego eto, doveli smo i naše kolegu koji je dao neku svoju observaciju takvog jednog računara i nadam se da će sve publici dopasti. Tako je, drago mi je što si me pozvao i idemo da radimo. Idemo, nema drugi. Srdečan pozdrav Benchmark publici, ukoliko se do sada niste pretplatili na Benchmark ili Balkan Tech YouTube kanale, imate priliku da 2 u 1 uradite upravo sada, 2 puta, 2 crvena dugmeta i da se ne mučite sledeći put.